Među nama smo ponovo i idemo sada na protest ispred Republičke izborne komisije. Tamo je naša Marija Čanković. I sada, Marija, jesu li predstavnici liste Srbija protiv nasilja saopštili to što očekuju protestanti, dakle tu dalju strategiju za njihov pokušaj da prinude vlast da prihvati njihove zahteve? Majo, još uvek nisu i svakog trenutka bi ovde ispred zgrade RIK-a u ulici Kralja Milana trebalo da siđu Marinika Tepić i Miroslav Aleksić, koji bi, kako je planirano, trebalo da saopšte kakvi su dalji planovi. U ovom trenutku čujemo aplauz, tako da mene ne bi začudilo i da se to upravo sada dešava, ali svakako mi imamo sagovornika koji će nam reći nešto detaljnije. Ja ću samo istaći da sam zapravo i bila u pravu u prethodnom uključenju kada sam rekla da se očekuje mnogo veći broj ljudi, tačno u 18 sati, tako i bilo. Ljudi su tačno 18 počeli ovde u velikom broju da se okupljaju. Ima mnogo studenata, oni će večeras imati glavnu reč, ali takođe ovde ima i dosta penzionera i ljudi koji su došli da izraze svoje nezadovoljstvo. Kakav će plan biti saopšten ili se već saopštava, to večeras pita mog sagovornika Roberta Kozmu, predstavnika Ne davimo Beograd i predstavnika liste Srbija protiv nasilja. Roberte, kakav je plan? Dobroveče, hvala što govorite za emisiju Među nama. Evo, čujemo aplauz, pretpostavljamo da se sada obraćaju Miroslav Aleksić i Marinika Tepić. Šta je ono što ste vi u koaliciji Srbija protiv nasilja uspeli da uradite i koji su ti dalji planovi? Već treće večer smo ovde. Jeste, upravo su nosioci liste Miki Aleksić i Marinika Tepić će se obratiti uskoro i reći koji su konkretni koraci i kako će se sprovesti plan. Ideja je da se borba mora nastaviti. Mi smo na izborima, odnosno lista Srbija protiv nasilja, je ostvarila sjajan rezultat. U Beogradu je ostvarena pobeda. Vlast je svojim mahinacijama i zloupotrebama tu pobedu pokušala da ukrade. Mi moramo istrajati na odbrani prava građana da mogu slobodno da glasaju, da o životu u našim gradovima i društvu odlučuju oni koji tu žive. Ova borba se nastavlja. Ovo nije borba za odbranu mandata, nego za odbranu prava građana da mogu da glasaju. Sada večeras će se podneti i prigovori i zahtevi za ponavljanje izbora na svim nivoima, a posebno za ponavljanje izbora u Beogradu, jer svi smo videli razmeru tih mahinacija, organizovano kupovanje glasova, dovođenje ljudi iz drugih gradova u njihovo fiktivno upisivanje prebivališta u Beogradu, upisivanje u birački spisak i omogućavanje da glasaju, iako je to jasna i sistemska ogromna zloupotreba biračkog prava i stvaranje jedne atmosfere u kome prosto se u potpunosti poništava demokratija. To svi ovi građani, a pogotovo mladi ljudi, prepoznaju i zato smo ovde i treću noć za redom. Oprostite, samo da li može konkretnije malo pojašnjenje? Borba se nastavlja, to nam je svima jasno. Kažete, predaćete zahteve. Šta znače dalji planovi? Da li će ljudi ovde nastaviti da se okupljaju i u narednim danima? Evo, već treći dan za redom smo ovde. S druge strane smo čuli predstavnika RIK-a koji je rekao da oni apsolutno nisu ovlašćeni, a vi kažete predaćete zahteve. I takođe, šta je još nejasno? Da li samo za Beograd ili sprovođenje iz početka izbornog procesa? Samo malo konkretni odgovor moram. Naravno. Mogu se podneti prigovori na same tog glasanja koje je trajao i oni će se podneti, večeras ističe rok, ali će se podneti jedan opšti zahtev za ponavljanje izbora. O tome će se posle govoriti, ići će se i ka Ustavnom sudu, ali ono što je ovde mnogo bitnije jeste politički pritisak i politička borba koje moraju da budu zajedno i predstavnici opozicionih lista, odnosno liste Srbija protiv nasilja, ali i građani i mladi građani naše zemlje, pre svega studenti. Samo jednom zajedničkom takvom borbom zapravo mi možemo da pritisnemo da dođe do ponavljanja izbora i ono što je preko potrebno jeste da se insistira na onome što su i međunarodni posmatrači uvideli i o tome su govorili i predstavnici OEBS-a i predstavnici Parlamentarne skupštine Saveta Evrope i evroparlamentarci, osim Bilčika koji će morati da objasni svoje ponašanje, jeste da su i oni rekli da su razmere neregularnosti i sprovođenja izbora i u Beogradu i u Srbiji ogromne i da nužno sami rezultat ne reflektava oslikava izbornu volju. Samo kratko, niste mi rekli da li se protesti nastavljaju kratko. Protesti se nastavljaju, a konkretnim formama bit će reči. Hvala najlepše što ste govorili za Među nama. Majo, evo, čuli ste i mog sagovornika, čujete i usijanu atmosferu ovde. Viču ljudi lopovi, a na početku su bili, da kažemo, govorili su i protiv, odnosno uputili poruke i Zagorki Dolovac. Ostajemo, uključujemo se ponovo za nekih 20 minuta. Nadam se da ćemo imati još konkretnije informacije. Nadamo se, Marija, hvala ti mnogo na ovom javljanju. Bila je
upravo naša Marija Čanković.